Dobrodošli na Eurosport 1, moj ime je Damir Ceronja, pred nama je I nastavak velikog finala International Championshipa u Dajingu u Kini. Tim Junhui, Mark Selby, publika, Kinezi očekuju veliki povratak u meč njihovog najboljeg igrača I najboljeg ikada azijskog igrača, međutim bit će veoma teško. Ako niste gledali prvu sesiju, prvi 9 frame-ova, evo reći ću vam, Mark Selby je dominirao u tom delu meča, svetski broj 1 I svetski šampion, vodi sa 8-1, teško će biti za Dinga, ako ima neke šanse, to jedino može se dogodi da jednostavno dobije prva 4 frame-a, pa onda posle polovremena ove sesije, da meč možda učini zanimljivim. Nastavak meča, sudija je Australijanka Peggy Lee, kineskinja, ali zvanična Australijanka. Očekuje nas druga sesija u kojoj može naravno maksimalno da bude odigrano još 10 frejmova. Ko prvi stigne do 10, osvojit će International Championship. Veoma teško za Dinga, ali opet sve je moguće. Selbyu su potrebna samo 2 frejma. Spremili smo jedno iznenađenje za vas, veliko zadovoljstvo mi da pozdravim po drugi put ovde u studiju Eurosporta gosta Marka Stoikovića, inače trostrukog uzastopnog šampiona Srbije u snukeru. Dobar dan, hvala na pozivu I na ovoj lepoj najavi. Marko, reci mi, nisi bio u Beogradu, jutro si došao ovde direktno na Eurosport, da li si očekivao ovakav rezultat? Nisam uspeo da ispratim uopšte tok ovog turnira. Evo sad vidim koji je rezultat, ne znam ni kako je šta teklo, ali s obzirom da je trenutno 8-1, koliko god ove ljudi bili u nekom smislu roboti I nevjerojatni profesionalci, teško se dostiže ovaj rezultat. Da, ako Ding nekim čudom uspe da preokrene ovo finale I da dobije, to će verovatno biti jedan od, ako ne I najveći preokret u istoriji snukera. Ja, bit će mi zadovoljstvo da tome prisustvujem. Naravno, za sve postoji prvi put, mnogo puta smo govorili za neke stvari da su nemoguće, pa smo ih u snukeru eto I videli da su se obistinile. Tako je, lepota sporta. Evo, za one, za sve vas, naravno I zbog promene zvraćanja časovnika za centralno-evropsko vreme, ovo finale je počelo jutros u 7 časova. Selby napada za srednju, nije pogodio. Mark Selby je odlično počeo meč, poveo je sa 3-0, mogao je I da vodi 4-0, međutim Ding je ukrao taj četvrti frame gde je ponavljan frame gde su se ponovno slagale kugle I to je jedini frame koji je uspeo Ding da dobije. Posle poluvremena Mark Selby je dobio 5 vezanih frejmova I ima ogromnih 8-1. Ako gledamo I prethodni meč u polufinalu protiv Stuarta Binghama, Mark Selby je od poslednjih 15 frejmova koje je odigrao dobio čak 14. Marko, reci mi, znam da u Srbiji I u regionu kada se igraju ovako turniri, pa čak kad se igraju u finala, igra se uvek na manji broj frejmova, ali koliko Dingu je ova pauza od nekih 2-2,5 sata mogla da promeni potpuno neki stav, raspoloženje, igru? S jedne strane, koliko je on mentalno oslabio što gubi 8-1 I na neki način se predamo, da ja stvarno smatram da oni to sebi ne dozvoljavaju. S druge strane, sada kao da ima manje toga da izgubi, evo videlo se po ovoj plavoj, koliko gotovo za njih možda bila laka kugla, tako je olako prišao, vidi se ta razlika u pristupu, stalo mu je naravno, ali svestan je da je rezultat veliki, manje su očekivanja, pa možda je sa manjim pritiskom ušao, što može da mu pomogne sigurno. Da, potpuno opušteno, bez ikakvog opterećivanja rezultatom, I to može naravno da bude I odlična stvar za Dinga, ali može da bude I mač sa dve oštrice, jer onako, kao što sam rekao, ako ne dobije sva 4 frejma do polovremena, on stvarno više nema šta da traži u ovom meču. Evo, ovo sada što smo videli je nešto što se dogodilo mnogo puta u ovom meču Dingu. On je mnogo puta
pokušavajući ovako da nešto više otvori, da odigra neke tuševe, da izvuče belu kuglu, ovo već jedno peti, šesti put, da mu se ovako bela bukvalno zaustavila na sredini stola. I da mora da prekine break. Selby je sjajno počeo meč, u prva dva frejma odigrao 87 i 83. Ding je imao priliku da ukrade Selby u treći frejm, on je odigrao 47, što je neverovatno. Marko, složit ćeš se da Ding Junhui u jednom meču mu najveći break bude samo 47 poena. Malo je zaista. Ovako je u jednom od početnih frejmova zavukao sebi belu u sred klastera i najavio crnu i promašio crnu i nakon toga je Mark Selby to iskoristio i napravio veliki break. Ono što sam hteo da kažem, dakle u tom trećem frejmu, za vas koji niste gledali, Ding je, žuta kugla mu je bila frame kugla, on je onako baš jako udario kako bi vratio belu nazad na gornji deo stola, gađaju donju levu rupu i žuta je pogodila krivinu donje leve rupe i izletela sa stola. Ako gledamo i neku sreću, možda Ding nije imao baš toliko sreće u ovom meču, ali to je ono što se kaže, sreća prati hrabre i kada je, tako, kada je igrač u dobri formi, kada ubacuje kugle, kada mu sve polazi za rukom, onda i te neke tako male stvari isprate to. Takozvani ulazak u zonu, tad se dešavaju stvari idealno. Ali pored toga što će Ding morati da osvaja frejmove, ne bi li napravio ovaj preokret, trebalo bi da se desi i neka vrsta čuda, odnosno nešto što će Selbija mentalno da poremeti, neki izuzetno tesan frejm ili neka krađa od strane Dinga. Uglavnom se tako odvijaju ta velika iznenađenja, ali ja kad bi to sve znao, ko zna čime bi se sve bavio. Evo dok je sada Ding u ovom breaku, stvarno šteta što je 8-1 rezultat i što ovaj meč verovatno neće potrajati. Meni je bila ideja, Marko, da ovo malo duže traje pa da možemo da pričamo o mnogim zanimljivim bitnim stvarima. Eto, ti si aktualni trostruki za redom šampion Srbije u snukeru, plus što si prethodnog vikenda osvojio ovo sezonski drugi rangirni turnir, pobedio si u finalu svog jedinog pravog i možemo reći večitog rivala Sašu Stojanovića. Tako je, upravo tako. Prosto mi žao da te prekinem kako lepo pričam. Tako je, možda još zanimljivije spomenuti ponovo taj prvi turnir koji se odigrao u ovoj sezoni je, jer se desilo to da je prvi put osvojio državno neko ko nije Saša Stojanović ili ja, pitanje je Vlada Niškić. I možda je to slutilo na neki nastavak iznenađenja, međutim, evo, ponovo smo se Sali i ja našli u finalu i ovog puta se to završilo rezultatom 4-2. Zašto sam se osvrnuo na rezultat? Zato što si spomenuo da igramo na manji broj frejmova od, na primjer, ovog turnira koji gledamo. I to je na neki način naš hendikep, zato što mora da se igra mnogo veći broj frejmova na treninzima i često na turnirima, ne bi li mi imali fokus da što duže igramo bolje. Međutim, uslovi i svašta nešto utiču na to da je trenutno ovaj broj frejmova na koji mi igramo sasvim odgovarajući. Da, eto, barim je snuker u Srbiji došao do tog nivoa da se igraju mečevi sa polovremenom, sa tim mid-session intervalom. Dobro, i to je nešto. Jasno, kako ne, malo po malo, važno da se napreda. Evo, ti ćeš to bolje objasniti gledalcima koliko je to bitno. Kada gledamo profesionalce, oni bez problema mogu da odigraju 8-9 vezanih frejmova, da naprave pauzu sat vremena, pa onda da igraju još 8 frejmova, što je za amatere potpuno neverovatno. Ljudi su tako, posle 4-5 frejmova su već iscrpljeni. Tako je, ali to je sam trening, znači ovi ljudi treniraju po, ajde, sada 6, 7, pa i 8 sati, imaju neverovatno jaki sparing partneri i oni su navikli da za dan odigraju veliki broj frejmova i sposobni su da se fokusiraju na 10-15 i da igraju u vrhunskoj formi. Vrlo je teško da vi na treningu igrate prosečno dnevno 10 frejmova i da dođe turnir gde treba da odigrate meč života koji zahteva 15-16 pa i više. Tako da, trening i pre svega konkurencija. Ovi ljudi su navikli da konstantno igraju
bolje moguće mečeve, odnosno sa najboljim mogućim protivnicima. I to je to. Njihova i najslabije izdanje su mnogo bolja od naše. Greši ti. Ostaje crvena na rupi. Nije uopšte bezbedan dink. Još jedan dingov iznenađujući promašaj. Bilo ih je danas. Ali uglavnom je Selby taj koji je naravno pravio brejkove i njemu se nekoliko puta desilo da dođe otprilike samo do one same granice da pred frame kuglu i da napravi grešku, ali opet i posle toga je uspevao ipak da dobije sve te frame-ove. On je odigrao već pet half century-a u ovom meču, 87-83, i onda od petog do devetog frame-a 71, 66 i 50. Ding i dalje nije nadmašio svoj najveći break, vidim ima sada 54, ali to je bio break od 33 poena. Marko, šta kažeš na raspored kugli koji ima Selby? Raspored kugli je savršen za njega, rutina. Meni je sad možda zanimljivije baviti se malo psihologijom dinga, odnosno govorom tela. 16. Jer ovo su trenuci kada oni pokazuju da su ljudi. Da, ding, odeću ti ja tu tajnu, ding, ako ga budemo vidjeli sada u kadru, u većem delu prve sesije, onako sedeo pognute glave sa rukom na čelu, ni malo mu nije bilo sve jedno. Evo, za one koji ne znaju, ovo jeste repriza finala svetskog prvenstva od ove godine, gde je Selby dobio dinga, ali Ding je igrao svoje prvo finale svetskog prvenstva u karijeri i to treba mu uzeti kao olakšavajuću okolnost, ali ga je nedavno, pre mesec i po dana, u finalu Shanghai Mastersa savladao na kraju prilično lako. Marko, ne znam da li si taj meč gledao, ali tu je Selby vodio 3-1, pa je onda Ding dobio pet vezanih frame-ova, da bi u drugoj sesiji Selby izjednačio na 6-6 i onda potpuno stao. Ding je dobio 4 vezane partije, ali danas ništa od tog preokreta. Ne znam da li je tebi, to sam pomenuo gledalcima nekoliko puta, ne znam da li si gledao to finale, ali moj neki stav je da je Selby potpuno neočekivano odigrao verovatno i najagresivniji snuker koji smo ikada videli poslednjih nekoliko godina. Ti sigurno dobro poznaješ Selbyjevu igru i znaš kako on čim izgubi poziciju automatski ne razmišlja, prelazi u defanzivu, a to radi na savršen način. U tom finalu Shanghai Mastersa igrao je nešto poput Jada Trumpa i Ronnie O'Sullivana. Svaki put kad izgubi poziciju na sve ili ništa, maksimalno rizične kugle. Mislim da je to bio glavni razlog zašto on izgubio to finalu. Sjećam se tog utiska, ali to je ponekad pomislite da imate dovoljno samopouzdanje i nekad se stvarno dešavaju stvari. Možda ne bi trebalo da napadnete, možda pozicija stvarno navodi na sejf, ali osjećate da će se desiti šta treba i pokušavate to iznova i nekad se stvarno i dešava tako. A evo danas se, na primjer, takve stvari dešavaju Dingu. On je u prvoj sesiji više puta na takav način preterano samouveren napadao neke veoma teške kugle i promašivao. 44. A pa to je ta tanka granica između samopouzdanja koja će vas dovesti do uspeha i između toga da ste da trenutno manjak samodisciplina. Kao da na neki način malo kažnjavate sami sebe. Ona plava s početka frame-a koju je Dean gađao, uopšte nije toliko jednostavna kugla, ali izrevoltiran što mu nije ostalo ni za jednu dole u bolog zoni, rešio je da je gađa, da je promašio. Momentalno bi Selby upružio u ovo lozi u ruku. Malo je ovde preterao Selby. Evo, moj komentar je bio deo klasične snuker magije. Kada god izgovorite nešto pre nego što bela stane, uglavnom se ne desi. Roze kugla je još potrebna Selbyju. Ulazi u roze kugla. 62 poena i novi frame za Marka Selbyja koji
sada vodi i sa 9-1. Jedan vodi Mark Selby, Din Junhui otvara 11. frame koji već može da bude i poslednji u ovom finalu. Kakav bi ovo mogao da bude revanš Selbya za finale Shanghai Masters? Turnir posmatramo kao posebnu priču za sebe, međutim, taj njihov međusobni rivalitet je i tekako bitna stvar koja traje već godinama i ovako poraziti nekog svog rivala ostavlja trag. Neka vrsta duple pobjede, ne samo rezultatski i turnirski, već i za neke naredne mečeve. Evo i statistička potvrda ovoga što si rekao, 11-11 je u međusobnim okršajima ima između njih dvojice. Kako stvari stoje, Selby će opet da povede u međusobnim mečevima. Lepo. Dok je Selby sada u ovom brejku, naravno, i mediji su u Srbiji počeli da objavljuju tekstove, fotografije, priče vezano za prvenstvo Srbije u snukeru. Pa, naravno, mnogi se ljudi pitaju kako se postaje šampion. Evo, kako si ti postao 3 godine za redom šampion Srbije u snukeru? Evo, da se prisetim malo. Pa ne, čisto format takmičenja. A, format takmičenja. Ne moraš da nam pričaš, bio je lep dan, prva kugla je ušla crvena. Krenem biografsku priču, kada rodio sam 1793. Pa, sistem takmičenja je takav da u sezoni se uglavnom odigra 6 ili 7 državnih prvenstava, s tim što je taj završni uvek u maju, i to se zove master turnir. Najbitniji je Masters zato što ko njega osvoji, on postaje zvanični šampion države za celu tu sezonu. Što s jedne strane ima smisla, jer kao igra se na veći broj frejmova, na neki način ozbiljni turnir gde se stvarno odlučuje ko je prvak, međutim, 7 turnira pre toga, sličan broj ljudi u sličnom formatu igra turnir, tako da je to možda previše rigorozan način. Jer dešava se da neko od tih 6 ili 7 osvoji 5, što je veliki, jako veliki broj turnira i uopšte nije lako, i na kraju izgubi taj poslednji i nikakvu nagradu za celu sezonu ne dobije. Evo samo da ispratim, ovde Selby nije dovoljno izvukao belu, šta misliš, da li će rizikovati? Hoću. Da? Divno. To je ono što sam malo prerekao, što bi rekli Englezi, on je sada u momentumu, u nekom pozitivnom naletu energije i sve mu sada polazi za ruku. To su najlepše trenutce na stolu, on sad ni o čemu ne razmišlja, to je sve toliko spontano i rutinski, mislim daleko od toga da ne razmišlja, nego ne brine o promašaju, nema dozu nesigurnosti. Da, nema nikakve nervoze. To su sve sada onako rutinski udrci kao na treningu, nema nikakvih spoljašnjih faktora koji mogu da ga poremete. Pored tog trenutka kad osvojite turnir koji je čaroban, ovo sada uživanje Selbyjevo na stolu je takođe jedna od stvari za koje se treniram. Ta doza sigurnosti koja vam pruža da uživate. Evo samo da završimo priču gledalcima vezano za prvenstvo Srbije. Ove sezone će se igrati 8 tih rangirnih turnira i taj jedan završni Masters. Takođe, ono što ja mogu da dodam je, naravno, svi ti turniri tokom sezone, ti rangirni turniri su bitni za poziciju na našoj nacionalnoj rang listi, gde je Saša Stojanović i dalje broj 1, ali ti si se sada ozbiljno približio ovom pobedom od prethodnog vikenda, tako da bi već tako, sledećeg meseca, 12. i 13. novembra se igra 3. taj rangirni turnir, tako da bi Marko Stojković mogao
to bilo po prvi put da postaneš broj 1 na rang listi ili... Ne, ne bi bilo. Prvi put kad sam postao prvog države, mislim 2012. 2013. Možda grešim, pošto mi te godine vrlo slično sve. Sam i osvojio taj poslednji u maju i završio kao prvoplasirani na listi. Biću iskren u potpunosti, uopšte ne razmišljam o toj listi, ali eto, dešava se da se približavam i naravno bilo bi lepo da se to desi, pa vidjet ćemo. Naravno, svi ljubitelji smrti, ja sam pozvan da prisustvuju kod njega. Evo, reci mi samo na kratko, da li ove godine možda planiraš da se oprobaš na evropskom amaterskom prvenstvu? Definitivno. Znam da ti je bio izgovor prethodnih godina fakultet, ispit i obaveze. Jeste, fakultet umeđu vremenu završen. Jesu sada počeli postdiplomske studije, ali mnogo manji, odnosno slabiji intenzitet studiranja, predavanja i svega, pa se zaista nadam da ću uspeti da se oprobam na nekoliko evropskih turnira. To je prava stvar, vidjet ćemo. Gde će me to odvesti? Nije ušla roze kugla, ali odradio je i više nego dovoljno Mark Selby, Junhui pruža i ruku i priznaje poraz, priznaje pobedu Marku Selbyu. Šteta, Marko, što nisi uživao više u ovom finalu, ali eto, dva frejma su bila potrebna samo Marku Selbyu da završi posao. Najbolja opcija za njega, najgora za Dinga, kakav revanš za poraz u finalu Shanghai Mastersa, 10-1. Nadam se da ćemo ostati na ceremoniji dodele, naravno, nagrada i Pehreu, tu je i čuveni holandski sudija Jan Verhaas, britanski sudija Paul Collier je sad ovde u ulozi direktora turnira. 125.000 funti za Marka Selbya, za Dinga 65.000 funti. Na svetskoj rang listi nema promjena, osim što je Ding plasmanom u ovo finale prestigao Shona Murphya i Ding je sada svetski broj 4, Selby ostaje svetski broj 1. I imaće još veću prednost, odnosno na Stuarta Bingama, dakle Selby, Bingham, Trump, Ding. Dakle, čak i da je Ding ovde osvojio titulu, ne bi mogao da pomeri Jada Trumpa sa te treće pozicije. Nisam te, Marko, pitao ni za koga navijaš u ovom meču, ali... Nekako bi logično bilo za Dinga, međutim... Ne, ipak je Selby u titulu, bez obzira što mi nije pružio da neki duži vremenski period ovo posmatram. Selby moj favorit. U ovome, inače, u Ronju Sale, moram to da naglasim. Vidjet ćemo koliko ćemo ostati uživo u ovom Baihu Media Broadcasting centru u Dachingu, jer kada god su neki snukeri u Kini, naša režija u Parizu se brzo odluči da napustimo prenos, jer tu dođe bukvalno čitava komunistička partija Kine, delegati raznorazni i krenu da drže govore po koji traje po 15 minuta i to stvarno nije televizično, nije za prenos, predugo traje, ali ipak Svetska snuker asocijacija vodi glavnu reč i ako naravno žele da vidimo u prenosu, da svi zajedno vidimo u prenosu ovu dodelu nagrada i pehara, svakako će odraditi onaj oficijelni deo odmah na startu, a onda posle organizatori, naravno Kinezi, mogu da drže govore. U svakom slučaju ići ćemo na reklamnu pauzu, pa se nadajmo da će uskoro krenuti ta ceremonija. Ponavljam, 125.000 funti za Selbya, 65 za Dinga, ovo je Selbyu već druga velika rangirna titula ove sezone. Posle Polhanta klasika. Evo vidimo sve spremno za početak ove ceremonije. Vidimo najavu za novi turnir u kalendaru, to je China Championship.
čitave sledeće nedelje, to jest od 1. do 5. novembra ekshibicione turne, gde će učestvovati samo 16 igrača sa nagradnim fondom od skoro 700.000 funti, za pobednika čak 200.000 funti. To će biti turnir van Velike Britanije sa najvećim ikada nagradnim fondom. Pričali smo o tome ko sve učestvuje. Ronnie Sullivan, Marko, nažalost, ne učestvuje. Ne znamo šta je sa njim. Obično kad god je neki novac u ponudi, on je tu. Dakle, evo, počela je govorancija. Nažalost, mi se odjavljujemo. To je odlučila naša centralna režija u Parizu. Marko, hvala ti još jednom novom gostovanju. Nadam se to da su gledalci čuli one najbitnije informacije, ali kažem, ono što je lepo u medijima sada u Srbiji možete da pročitate i da vidite fotografije barem sa tih najvećih turnira u Srbiji. I šta, ja bih još jednom da se zahvalim na pozivu i možda se vidimo na nekom sledećem turniru. Eto, obećavamo još naravno u narednom nekom periodu, kada god bude bilo prilike. Nadam se, Marko, da ćeš se odazvati našem pozivu i da ćemo ispratiti neki onako malo duže meč. Sada, dovoljte. Toliko što se tiče finala International Championshipa. Moje ime je Damir Ceronja, Mark Selby je osvojio titulu, pobedio je Junhuia u finalu sa 10-1.